Upravo u Švedskoj, Arkan je uhapšen zbog sumnje da izvršio seriju pljački banaka. Očekivalo se da će dobiti dugogodišnju robiju, međutim Ražnatović je skokom kroz prozor, poput nekog strip junaka, pobegao tamošnjim vlastima. Mislim, i to je posle u Švedskoj bio, ma kakav film, mislim, ono, više od filma, to je bila živa priča, događaj u centru grada, za je to moguće. I posle toga opet Šveđani su promenili svoje navike, odnosno obezbeđenje u sudovima. Međutim, nije samo Arkan uspevalo da na spektakularne načine pobegne čuvarima. Đorđe Božović Giška takođe je jedan od naših robijaša koji su kao na filmu bežali iz evropskih zatvora. Bili su napravili u Švajcarskoj neki najmoderniji zatvor. To je bilo tako nešto sve na te dugmiće, kompjuteri, i onda su to pisali u novine da nemoguće bekstvo, nikad niko odatle ne može pobeći, to je nemoguće. C'è un'idea, ascolta. Andiamo a fare due minchiate con sto testo di carcere. Jednog čika Ljubu, stariji čovek koji je bio slikar, igrom slučaja i on nešto završio u zatvoru, ne znam šta je čovek uradio. I tu su se upoznali, mnogo su se zavoleli. I čika Ljuba ga je baš voleo kao sina. Obostrano poverenje i poštovanje dvojice novih prijatelja ubrzo je izrodilo jednu zajedničku ideju. Jedan njegov drugar je izašao iz zatvora, gde Đorđe je već rekao, nagovestio će pokušati bekstvo i da stupi u kontakt sa mnom i da će on da mu javi preko mene kad budem dolazila u posetu, da šta sve treba on da mu uradi, da mu završi. Halo, dobar dan. Da li je to Slavica? I taj čika Ljuba je od parčeta drveta napravio takav pištolj da je to remek delo, mislim, i ono uglanco ga usijao, to je, niko ne bi poverovao da to nije pravi pištolj, da ga ne bi uzeo u ruku, onda bi video da nije pištolj, da je lagan, drva lagana. I onda sam ja normalno došla kod Đorđeta u posetu, kad je taj pištolj bio spreman, gotov, i onda mi je Đorđe rekao šta ovom njegovom drugu da kažem, šta treba da nabavi. Treba da nabavi neki kanap i da ga vezuje na pola metra neke čvorove. I ja sam sve rekla ovome šta treba i otišla sam, vratila sam se kući. Open the door.
I tu je bio i taj Anđelo, poznati jedan kriminalac evropski koji je u svakoj zemlji imao doživotnu robiju za te oružane pljačke. I onda se dočepao nekako do tog glavnog direktora zatvora. I onda su uz pomoć tog kanapa i ovog direktora i tog pištolja uspeli da izađu iz tog zatvora, da pređu. I onda u nekoj šumi on je tom direktoru pokazao taj pištolj, da je to igračka, da su stvari ispali magarci i smejao se. Uvek se Đorđe smejao kad je o tome pričao. I bilo je, kaže, da ste mogli da mu vidite facu, mislim, čovek je pobesneo.